Opet nas neko prijavio za muziku. Nikom ništa reka policiji. Nikom ništa ljudi ne radi. Imam pravo da pustim u sebe muziku do ujutru. Nego krivo komšijama, krivo im... Crknite od muke. Čujem se sad. Čujete nas? Hajde vi, spavam. Idemo mi dalje, jeba. Sve kad iz Dina izađe. Ne mogu nam ništa. Kad iz Dina izađe. Nema jeste vidjeli ko je tu ljubomora? Zlobnici, na 10 stav slobodno. Sluša, ljudi su, eto vidite li kako su ljudi zavidni? Ma ne može, samo ide, naravno. Ma nemoj da je pojačam do kraja. Što me tako ljuti neko. Da čitav noć ovdje prisjedim, slušajući, šta mi ko može. Eto vidiš, ma džabe Nerka, takvih je naš narod, ali da se to čuje, ja bi razumla. Ometam, razumla biti. Ja sad kajem policiji, evo zdiđu selo, samo reci da smo iko ometamo. Pustimo svoje kuće, mi smo ljudi na selu, nismo kako se kaže, u zgradi. Imam pravo da vam sad kajem, nemoj da je pustim koliko ja, očekaj nemaš pravo, imam pravo u svoje kuće, ne uznamiravam nikom, ali ovaj gor komšija, njemu je muka, znaš. Komšija sutra meni zunda teja. Pusti ke onda Ašima, ide Ašim ponovo. Idemo pusti Ašima. Ne može sa mnom niko, onda tamo, ma nek dušmani zovu. Šta ćeš kao će pisat kazan? Gdješ ići? Nemo da se samo... Vi će me naju policiju. Daj dokumenta, nema dokumenti, nikome. Ma ne dam ja ništa, ma nema više nikad niko neće u životu napisat kazan. Dok ja ne dozvolim. Iz moje torbe više dokument neće izaći, dok ja ne dozvolim. Ne, ja kažem, daj mi ko me prijavio, kaže ne znam. Tako je Nerka. Ne, ja izašla, rekao šta hoćeš, kaže o mene nemoj se deraš, šta hoćeš. Kaže hoće Hamde sa nama, džeće Hamde sa nama, u policiju. Pa vi će me raditi stancu, ovdje ja idem, ja se ne bojim nikog. Na čega? Te maša, ma na čega? Jažima, ide Jažima. Slušaj, imamo mi pravo, ne ugrožavamo nikom, mi smo na selu, ovdje smo sve kuća. Znači šta, koji mi je komšija? Viđe komšija, gori malo. Amidža, brat i brat, eto to su meni komšije. Brat, a ovo gore, ja ne računam komšije, ovo su džubrat. I to nazvao policiju, kaže neću da se ja imenujem. Da imenuj ko se kad si taki mango. Čubre koje sam pustila da mi prođe kroz moju zemlju, da mu prođe septička jama. Ja ne znam šta ljudi su toliko, vidite koji su to psihopate. Da ti zoneš, a kajem policajcu, treba imen doći, nema veze, brate, ti si došao, šta? Reci ko je, ne znam, neće da rekli ko je. Čekaj, zlatni pilac da ti kažem, pod jedan, nek ide na posao ko hoće i ko mora. Po 2, 10 sati imam pravo u svojoj kući, ne, slušaj, sačekaj, u svojoj kući imam pravo puštat muzku koliko ja hoću. Drugo, ja nemam naseljeno selo ko što vi mislite, u mene je selo 5 kuća, ispred mene i za mene, znači. Tako da nikome ne smeta. Ne idem ja do ujutru, reka nas. Ne, slušaj, ja poštivam njih da oni trebaju raditi svoj posao, ali ja radim svoj posao i tu je za mene kraj. Tako je, Nerka, tako je. Ja i sad vidim, što ste vi napali na mene? Pa kaj Hamda muzu, pa slušaj, brate, ja nikog ne otiđu, biđu, selo, vidio sam ja ikom ugrožavam. Ne merete, tako ćete nazvat čovjek iz Zence, reče, halo, eno Hamda, svi, vi ćete doći. Majke mi moje, pa tu nije to u redu, bola. Tako te mora nazvat neko iz Sarajeva. Halo, jedno sluša, Hamda muziku. Roka je mu inadba, normalno će roka ti inadba. Da te nema, ne trebalo bi te... Pa ne ozbiljno, pa ne mreš mi ti izabran, bola. Daj recimo mi skuha frišak čaj, oči topal. Daj mi naspija, napravi topal čaj. Ne mreš mi kaznu pisat, neći nikog... Nerka, života mi nisam niko i ništa. Da to nije Lutvin, Amđa. Možda je se Amire probudio. Kako je Lutva, ja sam momak. Skiće se Hamdo. Ma hoće, skida se Hamdo redovno. Nema ni od mene ništa, ja sam ostario. Ujto muče trenerku na veći šorc, vidiš da se skida redovno. Ostario sam ja, mora izdina mijenjati. Ne treba izdina. Mora tražga ražirano.